Prednovogodišnja graznica nas već uveliko uzdrmava. Šta obući, sa kim dočekati najluđu noć i kuda otići? Jesi ti smisla šta ćeš da obučeš? Joj, nisam, imam veliki problem. Nisam ni ja smislila. Ako niste ni vi smislili, mi smo za vas pitali njih troje šta predlažu da obučete u najluđu noći. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Ja sam uvek za nešto novo i za neko eksperimentisanje, tako da ipak ulazim u novu godinu, pa je nekako ova tradicija da ipak obučemo nešto novo. Po meni uvek, znači tu je isto crno odelo koje nikada nije promašaj i takođe može da i bude neka opuštenija varijanta da to budu farmerice. U svakom slučaju mogu biti to neke farke, košuljica, kravata ili neki dobar sat, fešarpe i kape po meni, ali one kape koje su onako malo duže. Ja sam pre za nešto što možete i kasnije da nosite. Znači nešto što se uklapa u vaš stil i nešto što ćete moći za bilo koju drugu priliku da iskoristite. Da to ne budu neke elegantne haljine ukoliko to nije vaš stil i ako ćete to samo jednom obući. Za sve prilike detalji su ti koji upotpune celu kombinaciju. Ove sezone što se nakita tiče, popularne su kratke ogrlice kao ova moja. Popularne su salonke, na primjer ovako neke jednostavnije, one su sad dozvoljene i sve u modi. Šljokice su apsolutno ne za novu godinu kod mene. Neka velika ogrlica ili je to neki nakit za glavu ili je to neki lep prsten. Ali uglavnom sa tim nekim nakitom neobičnih boja i nešto što odskače. Meni je ovo skroz cool, recimo stvar za novu godinu da se stavi na glavu, da duše ovo ide ovako. Sad to malo, uglavnom ovaj deo ovako ide na glavu i ovo je meni recimo skroz super, onako da se ono, kosa, loknice, neke blage, talasi ili skroz čak ravna i onda samo taj eto neki ukras na glavi koji to čisto razbija onako malo. Želite vam mnogo da opuštene, da budete srećni, zadovoljni, da budete ono čemu se osjećate dobro. Let it snow, let it snow, let it snow. Platforme. Salonke. Kratke ogrlice. Nakit za glavu. Haljine za princeze. Mnogo predloga. Nadamo se da je od toliko njih nešto vam sinulo šta biste mogli da obučete u najluđoj novogodišnjoj noći. Nama, nažalost, još uvek nije. Da. Ili ipak jeste. Sve o svemu, do sledećeg vidjenja za vas, Milana i Milana.